veče. Ja sam radnik MUP-a, 27 godina radim u MUP-u. Sada sam u Beogradu već 11 godina, inače sam sa Kosova. Radila sam celo vreme rata na Kosovu, iz Uroševca sam. I radila sam tamo u policiji celo vreme rata, preživela rat, izgubili smo sve, nemamo ništa. Tako da, posle bombardovanja, povlačenje vojske i policije sa Kosova, dolazim u Srbiju, radim 8 godina u Aranđelovcu, posle Aranđelovca 2 godine u Kragujevcu, u upravi i 11 godina sam sada već u Beogradu, sve ukupno 27 godina samo MUP. Posle svih ovoga gde sam, inače radnik sam na upravnim poslovima, sada sam radim na vozačkim dozvolama u Jermontovoj 12. Moji problemi počinju sa dolaskom u Beogradu, konkretno u upravi u Jermontovi, posle dolaske Kragujevca u Jermontovi u Beogradu, gde počinju posle dve nedelje dolaska odma neke disciplinske kazne da se pišu protiv mene, ne znam zbog čega, koji su razlozi bili, i onda 5 godina su tu trajale moje neke torture od strane kolega i starešina, i tako da ja nisam znala šta da radim. Sve gore i gore je bilo. Obraćala sam se mnogim institucijama u MUP-u. Onda se usledili premeštaji posle 5 godina rada u Jermontovoj, u Mirijevu ispostavi, onda stanica Zvezdara i opet sada u Jermontovoj na vozačkim dozvolama upravi. Te disciplinske kazne nisu prestajale, znači 11 godina traje to zlostavljanje, torture, samo po meni disciplinske kazne, da su me doveli do toga da ja nemam od čega da živim. Znači, sa tim kaznama koji su velike, oni su mene doveli, tako reći, da do financijske propasti i da samo ja odgovaram od svih ljudi tu, da niko nije kriv, jedino ja sam kriva, a razlog je to što govorim istinu. Znači, istina, šta se dešava u MUP-u, šta se dešava konkretno sad u Jermontovoj, upravi gde radim, da ljudi svi ćute, da ne žele da kažu istinu, verovatno se plaše da ne izgube radno mesto, da možda postoji neka stranačka pripadnost, ne znam, ja ne pripadam nijednoj stranci, ne zanima me politika, nikad me nije zanimala, želim da radim, da budem slobodna i da budem slobodna i da imam da mogu da dođem normalno na posao, da radim, da imam komunikaciju, saradnju sa kolegama, sa starečinama, kao što je bilo svuda u drugim gradovima. U Kragujevcu, Aranđelovcu nije postao problem. Međutim, ovde u Beogradu jeste, ne znam šta je to, zbog čega se to dešava, volila bih to da znam. Zbog čega sam stalno ja kriva, da mi kažu zbog čega stalno mene trpim, znači to i vređanje na radnom mestu, i uvrede su bile od strane kolega i koleginica i starešine, i kada se obraćala starešinama za pomoć i tražila da vidimo šta je, ko je tu kriv, da li sam ja najviše kriva ili postoji druga strana, oni nisu hteli niko da mi izađu, da mi pomognu, nego su prebacivali sa jedne na druge i rekli su, idi žali se ovom, idi kome hoćeš, idi, čak što više sad su rekli, možda da se žališ i samom Sveta Petru, neće niko da ti pomogne. Može da se žališ kome god hoćeš, nema od toga ništa, bit će to tako kako mi hoćemo. Evo, imam i neke dokaze, znači, ponala sam neke papire, mada ima i mnogo papira, mnogo dokaza o svemu kome sam se obraćala od institucija, samo u MUP-u. Evo ovako, da vam pokažem, znači, samo malo da je pronađem ovo. Kada je bio starešina Milan Stanić u upravi za grad Beograd, načelnik sada je ovaj Veselin Milić. Evo Milan Stanić je bio. Evo se dopisom sa ovim koji su... Da, dobro, to nije, dakle, bitno je ovo. Sad je Veselin Milić. Evo, vidite, zabran. Što je piše ovde? Zabranili su mi da dolazim na posao, ili da li vidite ovo? Da, pa vidi se to, se vidi sve. Tako je. A sad je Veselin Milić. E, sada dalje imamo,
ovo šta je, isto tako piše advokat moj privatno koji sam ja platila, da je imamo. Znači, ovo je jedna vrsta mobinga izlostavljena na radu i to je sada ovako se dešaju stvari. Znači, neopravdano prekomereno nadziranje rada. Znači, mene non-stop se prati u toku radnog vremena, samo mene. Koliko radim, šta radim, s kim razgovaram, kad idem na pauzu, kad se vraćam i o tome, znači to je jedna vrsta, evo, gdje piše mobinga i onda se pišu izjave o meni. I to vodi šef moj na vodačkim dozvolama Maja Zdojković i ima tu i druga načinica Dragana Đokić i najveći u sada ovome je Dušica Babović na upravnim poslovima u Jermota 12a. koje pokreće disciplinske mere nosom protiv mene. Upravo imam sada, sutra, dve disciplinske kazne zakazene u 10 u Upravi za grad Beograd i u 12 časova. Da ja 4 sati moram da izdržim maltretiranje, ispitivanje Stane tog starešine koji je određen Stane Veselina Milića, da me iscrpljuju 4 sata kao da sam uradila neko ubistvo, ubila nekog, a ubice puštaju napolje i ne diraju ih i niko ne sme da ih dira, a ja radnik MUP-a 27 godina i preživjela, radila na Kosovu za vreme rata, znači učesnik rata, doživjela sam ovako nešto da mi se piše i da me mrtvare tamo u, da me mrtvare bez razloga je da navode neke priče neistinite, da sam rekla nekom nešto, dodaju rečenice cele koje nisam rekla, da me proglase psihičkim bolesnikom, pored dokaza od Urmitovske, gde postoji, gde su me slali na sistematski pregled, me slao 2 puta da vidi da li sam ja psihički sposobna za rad. I to sam imala kompletni sistematski pregled 2 puta, od glave do pete, što kažu. Sve su me pregledali i u redu je, samo imam papir da sam psihofizički sposobna za rad, da mogu da radim. Da sam normalna. Dakle. A oni mene vređuju da sam ja nenormalna, da idem na lečenje i da se sklonim i da jednostavno teraju me iz kancelari na vozačkim dozvolama i koliko puta sam plakala ispred dežurne službe, kolege policajci su me gledali, niko mi nije prišao da mi ukaže pomoć, da me pita šta je sa vama koleginici, jednostavno ne smatraju me koleginicom, nego me smatraju neprijateljem. Ne znam zbog čega me smatraju neprijateljem, zato što kažem istinu, šta se sve događa. Mora da se kaže istina i može se ćuti. Znači, dalje imamo ovde, evo ako imam znači pretnju, to je druga stavka mobinga, neopravdane stalne pretnje, na primjer raskid radnog odnosa, to mi prete, odnosno otkaznom ugovoru o radu ili drugog ugovora i pritisci kojima se zaposleni drži u stalnom strahu, što jeste me strah stvarno, namjerno izazivanje konflikta i stresa i druga isto vrsta ponašanja. Znači, to je jedna vrsta mobinga, evo, tu postoje papiri, dokazi, evo. I to je sve išlo, advokat je moj slao, evo, dopisi, Suzana Mihajlović je vodila postupak. Advokat, šta se sve događalo sa mnom, institucijama je pisala i ovome Rebiću i ne, evo zakonito o radu, samo malo, molim vas, imam mnogo papira, zakonito o radu, koja vrati dopis i napiše da moji dokazi, da moji ovi navodi nisu tačni moji navodi, da. Sve što ja napišem. Onda unutrašnja kontrola, evo, rekajte, sektor unutrašnje kontrole, vidite koliko dopisa ima tu, nije to jedan, ima mnogo, evo je ovdje sektor, on vrati, sektor unutrašnje kontrole vrati zakonitost o radu, kaže da nisu oni nadležni, nego je zakonitost o radu nadležan. I tako u krug? Tako je u krug, i samo da nađem gdje je ovdje Vladimiru Rebiću, evo dopis koji je advokat slala i nema odgovora na to. Da, evo sa ovim
dopisima njenim. Da, da, sa ovim povratnicama, pa da. Povratnicama nema ništa odgovora. Znači sve institucije do samog vrha su on svemu obaveštene. I sad niko ništa nije preduzeo kada sam ja pisala. A kada se tiče protiv mene, odmah se preduzimaju zakonske radnje i odmah se stavljaju u rad disciplinske kazne da me sklone, da me više izmrcvare na svaki način, da dam otkaz, da vrši pritisak stalno na meni, da ja sama dam otkaz, jer ne mogu više da izdržim ovo svakog dana, torture, zostavljanje, pisanje disciplinske kazni, da ja idem radim za džabe, normu ispunjavam, radim 120 predmeta dnevno koje moram da odradim, svakoga dana, a to ide sve na kazne i ja radim za džabe. Jedino, ja radim u kradi za džabe. Onda, što se tiče ovog uslova rada, gde radimo sad tu, u cijeloj zgradi, to je jedan užas, neviđeni užas da ne može da piše čovek, verujte mi iskreno, ja bih volila da dođe unutrašnja kontrola da to vidi. Kakvi uslovi rada se oni znaju, sigurno to posto znaju kakvi su uslovi rada, jer smo im pisala sam im i znaju i sami bez mog dopisa da mi radimo u najgorim uslovima rada, da ne može da se radi. Prvo, nema prostora za te predmete da se slažu, slažu se po podrumima, slažu se po stolovima, slažu se jednostavno po dole bačene na ovom podu ti predmeti i onda moramo mi da tražimo te predmete dok pronađemo, ko će to da nađe za stranka kad dođe, mora da bude spreman da složiš predmet da može da radiš na šalteru. Taj načelnica Dušica Babović, ona je nadležna da to obezbedi te uslove rada kako treba, da bi mi mogli normalno svi ljudi da radimo, kolege i koleginice, na upravnim poslovima. Sada svi to ćute, iako znaju da je takva situacija, a ja sam to njoj napisala u dopis i dobila sam zbog te istine moje treću disciplinsku kaznu koju sad tek trebam da izlazim, prvo ove dve sutra, pa onda treća će biti zakazana. I verovatno ću dobiti otkaz, 100%, jer sam rekla istinu. Nju je to zabolelo i ona je sada otišla na to. Ona je svaki mesec Dušica Babović na upravnim poslovima u Jermotove dobija 20% na platu, znači pored plata još 20% nagradu i to stalno tako, znači to je najmanje 1000 evra svakog meseca. Ja ne znam na koje zasluge su njene, šta je ona to toliko uradila i doprinela toj službi našoj na upravnim poslovima u Jermotovoj, u toj zgradi. I ostali još tu imaju šefove, oni se menjaju u krug, dobijaju stalno jedan šef, pa drugi mesec drugi šef, pa sve to tako, radi se i na kraju oni svi imaju dobre plate. Jedino ja ostajem bez ičega, a moram da ispunim normu 120 predmeta svakoga dana i kažu ništa ne radim, ništa ne radim. Tako kažu, verujte mi, ništa ne radim. I da mi se nađe adekvatno radno mesto da me sklone odatle. Pošto, poto da me sklone i to idu svim silama da ne znaju šta da rade više sa mnom i na sve načine se trude i vređanje i pisanje kadne i ne znam šta se tu radi. E sad posebna priča i vrlo interesantna na kraju svega ovoga i to sam i napisala na papir što sam dobila kaznu. Da, kolege, svi, pored ljudi koji redovno, pošteno čekaju redove, na primjer za vozačke dozvole, za lične karte, pa čovjek dođe čeka pošteno u red, sad, dva, tri, nije bitno, čeka da se završavaju stalno poslovi preko reda. Znači, na očigled tih stranaka koji čekaju u redu, pošteno ljudi, oni ulaze u kancelarije i završavaju kolege naše poslove za svoje prijatelje i to ljudi gledaju i to svakoga dana se radi. Od 7:30 do 16:30 samo to se radi. Završavanje preko veza za ličnu kartu, za vodačku, za Janka, za Petra, za prijatelja, za brata, za sestru, ne znam za koga. Kad bi ja radila to tako, samo to da radim, ja ne bi stigla ništa ovamo da odradim normu 120 predmeta, a oni samo to rade i nikog ne dira, ne piše im kaznu šefovi, nikog ne vidi, prave se sve to tako i za puna plata ide, a ja nisam, verujte mi, dva ako sam uvela dvoje prijatelja da završe nešto, a mogu. A sad sigurno hoću da uvedem Žunjića, jer je čovjek zaslužio da se odradi lična karta po zakonu,
i neka dođe slobodno u Jenotu i da se završi lična karta, da može da završi svoje poslove, ima pravo po zakonu da dobije novu ličnu kartu, a ne ovo što su mu, nisu mu davali da može da dobije. Kad mogu drugi preko veze da ulaze, ne znam po kojim osnovama, može i čovjek normalno da dobije ličnu kartu. To možete meni slobodno se javite, pa neka odgovaram ja za to. Slobodno neka dođe čovjek. Dalje, znači, policajci, što se ti njih tiče, oni su toliko slobodni. Mislim, ako nosi uniformu, ja protiv policajca nemam ništa. Čisto imam u mojoj porodici policajca mnogo. U našoj porodici mnogo ima i policajci, inspektora koji rade u MUP-u i već su u penziji, neki još rade i u Beogradu i van Beograda. Tako da ja protiv policije nemam ništa, kaže mislim da on misli ako ima uniformu da može slobodno da otvara sva vrata, da nikoga da mora da završi odmah posao, da nikoga ne pita, samo dođe, ovo mi je kaže za ovoga, ovo mi je za onoga i oni sada završe posao i to je to. Oćeš, nećeš, ti mora da mu završiš posao. Misli da on može, ako nosi uniformu, da radi šta hoće. Ne može čoveče, imaš ti da čekaš kao i ostali u red, i taj tvoj prijatelj, i svi redovima da čekaju kao ja što čekam, bilo gde odem, čekam red pošteno. Još imam da kažem u vezi ovih... Što da kažem, još imam... Ne mogu trenutno sve da se setim. Znači, opomili su se na mene, baš zbog toga što govorim istinu i što kažem sve u lice ljudima, ništa iza leđa. Takva sam bila i uvijek ću biti takva. Znači, ja sam žena patrijarhalno vaspitana sa Kosova, moja porodica je ugledna, poštena. Sve smo stekli, i moji roditelji, i moja porodica, i svi smo školovani, fakultetski obrazovani ljudi. Mislim, ne uveličava, nego je tako. Da neko dođe ovde da doživim ovako u sred Beograda i od nekih ljudi, ne od nekih, nego sam ja zgranuta, šokirana što me snalazi, verujte mi da ja ne znam šta može i ovde mi se desi posle ovog lajva, ne plašim se, ali ne smem da kažem da su ovde umešane neke druge stvari, ne znam kako da kažem, da ne ispadne posle, da ispadne loša, ne znam kako da se izrazim. Znači, svi znaju što se dešava u državi, ja vi to ne bi da se izjašnjavam. I tako da ti ljudi koji kažu istinu najgore prođu, jer se zalažu za istinu i za poštenje i za slobodu i za sve. I onda se okome na tog čoveka, daju mu otkaz, onda dođe izvršitelj, oduzmu mu stan, ostave ga na prosjačkom štapu i ostave ga prepuštenog samog sebi da ne znače šta da radi. Šta da radi? Eto... sad ima i koji rade po dvoje njih, većinom je tako u MUP-u. Muži, žena, po dvoje njih mučku platu, znači po 1500-600 evra zarade oboje. A ja ne mogu jednu platu da dobijem, iako sama radim, znači samohrana sam majka i sama živim. Sada, pošto se čerka udala, inače sam preko 20 nešto godine razvedena, i samohrana majka, da ja ne mogu i posle rata na Kosovo i svega da dobijem i da dobijem zaslužno i penziju i da ostave me na miru, da mi ne pišu više kazni i da radim kao čovek, nego da na ove grane su me doveli probisveti i ološ, evo tako moram da se izrazim, jer jesu takvi, ne vređam nikoga, nego jesu takvi. Da doživljavam užase, stresove i završavam, što kažu, kod lekara bez razloga, jer takvi ljudi, nažalost, nalaze se na tih funkcijama postavljeni od strane ne znam koga i dostavljaju poštene iskrene ljudi. Jedno pitanje, jeste se obraćali nekom ovako van za pomoć? Gde mi ste van? Van MUP-a, da li ste se nekom obraćali za pomoć? Pa van MUP-a, ja sam za mobing u Nišu jednoj gospođi, koja vodi samo mobing u pitanju i ona nije mogla kada je poslala dopise, onda su je dostavili ovi iz MUP-a da ne žele mirno rešavanje sporova. Znači ništa ne žele mirno rešavanje spora, nego da ja tako prepoštena budem. A ovako nekim organizacijama ili grupacijama jeste se obraćali?
Pa ja sam pokušavala sa nekim organizacijama. Pa recite slobodno. Pa eto tako, ovi dostojni koji se predstavljaju ovdje kao da štite narod i ne znam, protiv vakcinacije su i pišu neke letke tamo po školama. I ovaj, kako se zvaše, sindikat policije. Kako... Sindikat policije, da. Tako je. I lično sam upoznala tog gospodina. Tamo je sam tražila pomoć, međutim, ja sam se, kad sam otišla tamo na razgovor, mislila sam da mogu nešto da učinem, pomognem ovom slučaju. Kažu, šta vi očekujete od nas? Kažem, ja lično očekujem ništa, nego ako može, evo vidite šta je ovo, šta mi rade. Pa kažem, ne, mi ne možemo pojedinačne slučaje, nego to su kad ima na malo veća grupa, mi ćemo sa njima da ovaj, budemo, da radimo. I kaže, i advokat je tražio pare od mene, da ako budem radio moj predmet i slučaj, tražio je pare, ja kažem, koliko treba da vam dam, jedno još 1.000-2.000 evra, a ja nemam dovedena sam do prosječnog štapa. Kaže, stvarno nemam, pa ako nemate, kaže, mi nismo socijalna služba. Kažem, ne znam zašto ste došli kod nas. Pa kažem, što mi odmah niste rekli da niste socijalna služba, ja ne bi dolazila uopće kod vas. Znači. Ne bi dolazila, šta ću tamo? I onda je taj gospodin, kako se zvaše, iz dostojnog, Dunđer. Tako je, on je bio putro čovjek, nije ništa rekao, pogledao papire i ovaj, rekao je da on, oni pomažu ljudima, da se zalažu za ove, da ne primaju vakcine i da maske ne nose i da šalju te sad po školama te letke i da se sad sve to bave ti posle, mnogo su zauzeti i da nemaju vremena jednostavno za mene i tako to. I advokat me lepo išutirao napolje, izbacio me iz kancelarije, zato što sam mu rekla da ja nemam pare, stvarno što je istina. On našao se uvređen, sada je zbog čega. Da, znači oni su, kako se zove, u dobrim odnosima sa policijom, ti dostojni prijatelji. Pa da, oni vode taj neki koji iz Novog Sada, Đukić Dejan. Da, Đukić Dejan. Ja sa njim sam obavila razgovor telefonom i kada sam ovo pokušala nešto, on je verovatno u penziji, ja ne znam da li radi taj čovjek. Ne znam. Čula sam da je u penziji, sad da li je u radnom odnosu, ne znam. On izgleda mi nešto su mi dvolične, evo iskada. Kaže me sada neka i oni pišu protiv mene, možda nešto. Ma ne. Stavimo da pišu protiv ali vas. Ali iskreno, oni su dvolični. Sindikati, od njih nema ništa. Ništa nema. Znači, nema, jedino ste mi vi ostali stvarno, iskreno, znači uvek sam iskrena žena i ostaću do kraja. I zato skupo plaćam svoju cenu, to vidim, moja iskrenost. Da, jedino ste mi vi videla sam da ste stvarno kroz ove lajvove vaše pošteni, iskreni koji stvarno zalažete se za ljude i ja se nadam da ćete uspjeti. Založit ćemo se i za vas, naravno, evo ovim putem, samo sekund. Ovim putem apelujemo, ako može neko, to pričat ćemo i sa Bosikom, ali ako može neko od advokata, ako ima da gleda ovo, da se uključi, da pomogne ženi da se javi nama, i naravno svi kao narod da stanemo iza ove hrabre gospođe koja je otkrila šta se dešava u MUP-u, ako ne misliš kako oni misle da treba da misliš. Mislim da je suština toga. Znači, vi ne mislite kako oni misle da vi treba da mislite. Da. To je bukvalno tako. Ne želite da budete deo tog prljavog sistema da, koji... Je. Pošteno želim da budem, pošteno da radim, ne želim da budem, da primam neke stvari, novca, neke čokolade ili ajde dobro pominjem tako, za to što sam završila preko vezu. Nekome posao, ja nikad ništa nisam primala, ni me interesuje, ni čokolada, ni sok, ni ništa. Ali ljudi vole tako nešto, da se čačavaju, da to se vidi, a što se ne vidi, još to ne znam. Znači, kada je taj... Da. To iskreno ne znam šta se još radi, da. To mora unutrašnja kontrola koja je prima plati dobru, da povede unutrašnjeg. Šta ko radi od radnika je starečina i od na vrhu samom čelu ko šta radi. I o tome da kaže javno, a ne da se ćuti i da se zataškavaju stvari. Pa, kao ovi se kunu tog Veska Milića da je on pošten u policiji i sve, a eto isto vam se dešava i pre nego što je on bio načelnik i sada. Dešava se, sve se dešava, ali sad ja ako počnem da pričam još neke stvari, onda ne znam gdje ću završiti. Pa nećete, ne brinite, ovo je pritisak.
javnosti na njih sada, nije na vama pritisak. Jer vi ako čutite i ako ostanete kao jedinka, sigurno ništa nećete uraditi. A ako stane neki broj ljudi za vas, možda nešto i uradimo, ako Bog da. Da, ja se nadam da hoće. Ja sam evo, imala hrabrosti, pored svega, ne znam šta može sad da mi se desi posle što sam rekla, ali morala sam da kažem, više ne može se trpiti od svakog dana svađanje, svakog dana napadi po meni, svakog dana ne znam šta će da rade sa mnom, izbacivanje iz kancelarije, vređanje, dostavljanje, znači jedan mobbing, da me ne uzimu zaštitu šef, još više me napada i šef, i ta načeljica Dušica Babović, i ne znam, taj Veselin Milić, i da Rebić ne reaguje, i koji su još tamo? Koji su iznad ministar, sad Vulin, bio je Stefanović i on je upoznat bio i Stefanović dok je bio na vlasti, sad je Vulin. Vulin nisam pisala, ali znam da su svi to pod istim kalupom, tako da nemam kome više da se obratim, kao što vidim da nemam, jer imam stvarno 1000 dopisa, da je strašno da smo došli u jednom lošoj situaciji, da nema čovjek kome da se obrati u MUP. A MUP treba da bude stvarno ugled i da štiti narod i da bude za narod i da ima pravda, a ne da drži svoje fotelje i svoje stolice i da se bori za platu, da primi što veću platu ako ćuti. Iako je, ne znam, na strani, ne znam ko je vlast. Mene vlast ne interesuje, niti me interesuje nikad politika, da li je ovaj, da li je onaj, samo da normalno živim i da pošteno radi. Pa u normalnim zemljama vršioci funkcija, na primjer u MUP-u i vojsci, oni ne bi smeli nikako budu članovi partije, bilo koje. Ali nikako, nijedan zaposleni ne bi smeli. Ali kod nas očigledno većina jeste. Da, tako je. Kod nas da se ne laže. Očigledno je po ovom stranačkoj pripadnosti ili ne znam na kojim još načinima dolaze do radnih mesta i neškolovani i nepismeni i fakultetski neobrazovani i dođe postane šef. Kurs se završi za policajca, bilo je na koliko mjeseci, sad produžili, ja mislim, na godinu dana i on sada misli da on može sa godinu dana da nekom ko je završio fakultet i čovjek, da on može da bude pokibat. Pa ne može da bude tu čoveče. Ko nosiš, završio neki kurs, mogla sam i ja možda da završim i sad ja mogu sve i svašta da radim. Pa ne može da radiš, ne možeš. Prvo moraš da poštuješ taj narod koji te plaća, što kažu, od tog naroda živiš. Ne živiš od, ne znam od koga. Ko plaća, stranka, ne znam ko ih plaća, stvarno ne znam. I onda ćute, brane jedan drugoga, zavuku se u mišje rupe i zadovoljni su i da ih staviš u WC da rade, izvim te na izrazu, oni bi bili zadovoljni. A sve su oni deo jedne hobotnice mafijaške, tako da. Definitivno. A jeste imali probleme neke sa kolegama ovako, mislim, jer apsurdno je to da ste radili normalno i u Uroševcu, i u Aranđelovcu, i u Kragujevcu, a da ovdje kad ste došli u Beograd imate problem, mislim. Niko, znači me nije tako, niti me vređao, počeo od samo vrha od starešina gdje sam radila, evo da kažem Kragujevac lično, uprava, do posljednjih sletvice, do čistačice, tako da kažem, niti nisu svađe, niti disciplinske kazne, čak više bili smo se družili privatno i van radnog mesta i to je bilo super, komunikacija i saradnja i sve moguće. Ja sam se zgrozila i sad i dan danas šokirala sam se po dolaskom ovde, šta se dešava po kolektivama u MUP-u i to verujem da nisam jedina, ali ne znam da li neko sme da dođe i da kaže lično ovako ko ja, jer se verovatno plaši sankcija ili se ne znam čega se plaše, da će biti bačen iz posla, da će da još gore prođu i onda ljudi ćute, a ima disciplinske kazne, novca se pišu i to toliko ih ima u 29. da ne mogu da od tih predmeta stignu na red, tako da kažem da ih završe, samo to se radi, sve više i više, samo se sa tim kaznama udaraju po kaznama, da kažnjavaju. E sad, šta još imate da pitati? Pa nešto, slobodno vi recite šta god mislite da treba. Ništa, znači neko može po dvoje, troje, petoro da radi u MUP-u i prima plate, ne znam, redovno, a ja ne mogu ni jednu platu koju sam zaslužila pošteno,
i trebala bi da dobijem valjda nešto, pošto sam radila za vreme rata na Kosovu, to što sam rata na Kosovu, da ja dobijem normalno radno mesto i da me niko ne dira i da ne dobijem ove kaznite zvezde, da pišu gluposti, da mi pišu kazne za nerade, da mi piše za nešto, ne, nego mi piše za neke nebuloze, neke rekla kazala, neke stvari koje nisam rekla, da sam izmišljene stvari, razumete, namjerno izmišljene stvari koje svesno idu ka tome da te mrtvari, da te dovede do otkaza ili da moram sam da dam, da moram samo da dam. A izvinite, a koliko sada primate platu sa svim tim restrikcijama? Pa sada kako mi se sada? Koliko vam je plata trenutno ovih par mjeseci? Moja plata je sad puno, bez kazni, 63.000 dinara. A sa kaznama, to me interesuje. Kad imam kazne, ja ne mogu da primim ni 15.000. Ni 15.000 nemate platu? Pa imam stambeni kredit, još jedan kredit, pa računi i onda kad dođe ove kazne, po 20% dva meseca, pogledaj udaljavanje posla, 3 meseca, 35% primaš platu. Pa šta mi ostane? Ajde kaži šta može da mi ostane. Ništa. Ne, pa ništa. Znači ja ne lažem ništa. Ja ne, verujem, samo čisto zbog gledalaca. Da, znači nemam ništa. Privatnik mi je sigurno dao veće primanje, možda 25-30.000 dinara da radim. A ovo radim za džabe, 120 predmeta svakog dana moram da ispunim normu. I gde ima to da se neko radi džabe? Jel ima negde? Ja ne znam. Nema. I na kraju ću da dobijem otkaz, iako sam radila vredno i ratovala na Kosovu i sve izgubila. I na kraju dobijem otkaz zbog ne znam koga, nameštanja, smeštanja, namjerno nekih stvari, što neko hoće tako, uzete na zub, mrzite, ne znam šta hoće od mene više, šta se traži od mene, ja ne znam ja. Da traže samo hrana žena, sama, koja ne dira nikog, niti mrzi, niti misli nekom loše, niti mi interesuje politika, nikada me nije interesovala da on, da oni to dozvoljavaju sebi tako. Samo jedno pitanje gledalac ima, da li pored vas ima još neko nad kojim vrše mobbing kod vas u zgradi? Ja verujem da ima. Ja verujem da ima, ali da niko ne sme ovako javno da dođe da kaže, jer se plaše ljudi da će biti oteren iz posla. Evo ja sam imala istrano, kažem, evo, ovaj strah, ali eto šta ću, rizikovala sam, pa sad što mi dao Bog. Ne, borba, moramo da se borimo, nema tu... Šta mi dao Bog? Jer oni, ako se čutiš, oni te tek onda samelju. Da. A ovako bar ćemo nešto pokušati svi zajedno. Da, barem javno saznala bilo šta da mi se desi, barem je javno saznala šta... Šta se radi sa mnom, šta rade sa mnom i šta još može da mi se desi, ne znam, stvarno iskreno, postoje ovako, ali evo rizikovalo. Ma neće ništa, verovatno da se desi fizički, da, hvala Bogu, ali staće dosta ljudi iza vas i za vaše problemi. Ali ima mobinga, ima, to je ostavljeno. I ti ljudi ne sme, plaći se. Imate još nešto pitati? Ne, u suštini rekli ste većinu stvari, znači sve žive instance ste prešli, svima ste pisali, odgovor je nikakav, nema nikakvog odgovora, oni nastavljaju s maltretiranjem, mi ćemo vidjeti nešto da nekog advokata ako uspemo da nađemo, ili ako se neko javi da vam pomogne, to je što mi možemo. I da vršimo pritisak javnosti, znači nešto ćemo i napisati mi kao UNS, ovom ministru, ovom potpukovniku, mislim, volim ono... Mada znam da za nešto što smo upisali dobili smo odgovor, kakav tako. Tako da, eto, ne mogu da grešim dušu. Da, da, ali je. Jednu stvar smo upisali, ne mogu se tačno setim za koga sad, puno stvari imam u glavi, a dobili smo odgovor za jedno što smo upisali. Znači, ja sam pisala ministru Stefanoviću kad je bio, odgovora nije bilo, direktor Rebić nema odgovora, videli ste dopis, nema da, odgovora, naravno. Advokat je slala, nema tačno, odgovora. Tačno. E sad za Vulina, ne znam, nisam slala i ne mogu da kažem. Ne, naravno, ja samo kažem jedno iskustvo što smo imali. Eto, to je, ne znam, možda ima svega još pa što se kaže, verovatno ima, ali mogu se setim. Evo, sad se vraćam iz druge smene, s posla, doživjela sam upravo danas. Isto tako neprijatnu situaciju, napali su me 50 njih na jednu ženu, jer sutra treba da izlaze tamo u 29. da svedoče protiv mene, da govore laž,
Evo, lažu. Da je istina, ja bih volela da kažu. I ja volim, ne, nisam došla da branim sebe, verujte mi, nego sam došla da kažem šta radi se sa mnom i na kraju pljuju po meni, dođu tamo i oni vređaju mene, oni ne odgovaraju za ništa, a ja samo uvrede trpim i ja sam sankcionisana. Zašto, zbog čega, ako si ti mene uvredio, onda i ti treba da budeš kažnjen, a ne samo ja da budem kažnjen. I to sam pitala i šeficu danas. Zašto je to tako? Ništa, ona ne reaguje, jednostavno stalno okreću priču prema meni da sam ja tamo kriva. Ja ne znam. Šta je ovo? Da, i vi imate samo jedini problem sa sluhom, jel tako da kažemo ljudima? Ja sam upravo sad pričam bez sluhnog aparata. Inače, ranije sam lepo čula nego usred stresova na radnom mestu, u Germantove kad sam došla. 5 godina, ti stresovi, sve svašta i onda sam ja dobila oštećenje sluha i onda sada ne mogu, posle pregledu durme, točko da radim na šalteru, nego unutrašnji deo posla. Ali ne da ni unutrašnji deo posla, vidite, da idu po tome da ja dobijem opis. Da prime stranačku, čoveka stranačkoj pripadnosti, pretpostavljam, mladog čoveka, zdravog. E, ja što sam radila i što si ratovao, ništa. Ali to nije humano i pritom jedan čovek im ništa ne menja, da ga primili ili ne primili, iskreno. Jedan čovek na budžetu građana nije nikakav problem, više ili manje, tako da to iz tog razloga mi nije jasno zbog čega su oni toliko prema vama bezobrazni, to je bezobrazluk, to što se radi prema vama. Bezobrazluk je, nema veći bezobrazluk, nisam doživjela ovde nigde, ni na Kosovu nisam doživjela, evo verujte mi, znači ja sam tamo i ratovala cijelo vreme, rata bila prisutna i radila i ostala sama, moji su se povukli u Srbiji, čerka mi je tada imala 5 godina, sad ima već 27, ovde je radi u Beogradu, udala se, tako to da ne pričam o tome, hvala Bogu, fakultetski obrazovana i ona je i njen suprug i moja porodica tamo, svi su školovani ljudi, kulturni, pametni, ne diraju nikog, cenjeni ljudi, pošteni, mi smo poznata porodica, stvarno. I na kraju dođem da oni mene doživim ovako, da neko napravi od mene nekog robijaša, kriminalca, neprijatelja ove države ili ne znam šta od mene se traži, stvarno. Nije mi jasno, stvarno mi se načudim. Da ja svakog dana odlazim kući posle posla nesposobna, jer ti ono sposobi na poslu. Namerno to hoće. Da završiš u bolnici, da završiš u ludnici, da završiš ne znam gde da završiš, jer vole tako da mi se deci i govorili su mi u oči. Svašta su mi govorili, da ne pričam sad sve za to javno sveblje. Dobro to bi su mi rekli, što stvarno nisam doživjela na Kosovo od nikoga. Tolike vojske su prošle i toliko bombe su padale i sve, ništa mi nije pala dlaka za glavu. Jedino što smo izgubili kuću, sve porušeno, izbaljeno, izašlo se sa jednom torbom. Ja jedina u porodici posljednja sam izašla iz Uroševca i na kraju ovo sam izdužila u Belgiju. Eto to. Zasluge moje. To sam ratovala. Vama hvala što ste bili preljubaznice, što ste vreme našli za mene. Nije problem. Hvala vama što ste hrabri da sve ovo kažete, jer danas treba imati hrabrosti, ali da, narod će stati uz vas, ne brinite. Jer ako nestanemo jedni uz druge, crno nam se piše. Da. Ja se nadam da će biti tako. Sve više i više ljudi da se odazove i da kažu svoje probleme uživo i slobodno i da se nasručavaju, jer ćemo na taj način što pre doći do slobode i do pravde i do svega. Da jednostavno nismo robovi i da ne budemo robovi. To je državno. Hvala vam. Hvala i vama. Eto, ljudi, ponovo apel, ako ima neko ko zna advokata ko može pomogne ovoj gospođi i da stanemo svi uz nju, ja ću imati informaciju šta se dešava s njom na tim prekim sudovima MUP-a, što bi se reklo, ili ti protiv nje će sutra svedočiti gomila tih kolega koji je zlostavljaju iz nikakvih razloga, tako da eto. Vidimo se sutra, sloga biće poraz vraga.